Ja sam Jovana Matijević, dolazim iz Pančeva, imam 23 godine, bavim se pevanjem. Iskreno imam jako veliku tremu, zato što pevam pesmu članice žirija, tako da vidjet ćemo kako će biti. Jel vidiš sebe u top 12? Iskreno vidim. Sad onako udahni, izdahni. Šta ćeš nam pevati? Tvoju pesmu Tom Ford. Ajde. Ajmo, Jovana. Ove noći showtime, svuda klubom luta i već na pola puta me steže neka ruka. Navikla na nightlife, samo kažem bye bye, a manje od minuta i ja sam za njim luda. Crna orhideja mu na vratu miriše, dok mi šapuće na uvod da mu broj moj zapišem. Miris njegovog parfema ko da me hipnotiše. Kaže pozvat će me brzo čim ortake otiše. Zvaću ga Tom Ford, sve dok ne saznam u ime, nije mi dobro. Al neću da to svi vide ko da je otrov. Po srcu menja brzine i baš me brine da ne zaboravi me. Tu je bila malo prisutna i trema, iskreno sam mislila da neće biti, ali kada pevate pesmu, prosto izvodi je članica žirija, radili su ljudi koji sede ispred mene, nije ni malo naivno. Super. I super se ti snalaziš u ovom žanru generalno i oseti se ta tvoja želja. Mislim da s tobom može da se radi. Drago mi je. Tako da ne znam jer bi... Što bi rekla Teodora, ne bi ja tu ništa dodao. Da. Takođe. Super. Hvala puno. I lepo izgledaš i lepo se ti nosiš i plivaš lepo, tako da bit će mi drago da ostvariš svoje snove. Hvala puno. Hvala. Hvala tebi.